Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Teta! George, da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kif's Gate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase. Pepa, George, trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar! George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus! Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar! Ja sam! Mjau! Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau! A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi! U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako, a onda... Skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco! O, Bože! Svi ste tigrovi! A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Zdravo, Madam Gazelo. Mi želimo balone. Naravno. Imam puno različitih. Molim vas balon u obliku slona. Izvoli, Pepa. Mogu ja da dobijem kengura? Lava, molim vas. Majmuna, molit ću. Papagaja, molim. Da, imam ih sve. Ali najvažnije nam je balon u obliku dinosaurusa za Džordža. O, Bože. Izgleda da nemam balon u obliku dinosaurusa. No. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, Bože, tata prase. Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu. Ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite. Možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa, pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo.
čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. Oh. O ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov.